Životi su nam uglavnom slični, samo je način doživljavanja ili prožimanja trenutka i vremena različit. Detinjstvo je temelj, sve ostalo je nadgradnja, kaže Milorad Bevanda u knjizi Sećanje ne bledi. Najlepše uspomene vezuju ga za osnovnu školu Vuk Karadžić. Generacije pre njega i njegova iznedrile su čuvene sportiste, Velibora Vasovića, fudbalera Partizana i Ajaksa i Dragana Šekularca, koga se posebno seća. Šekularac je jednog dana Hilandarskom ulicom išao sa devojkom i mi smo igrali tu neke lopte. I on je uzeo loptu onako i počeo da pimpluje. Mi smo pokušavali normalno od uveče, popadali smo u nesvest da pokušamo taj neki trik da uhvatimo. Nismo uspeli. On je rekao, dečice, samo vi trenirajte i dođite kada je sutra na trening Zvezde, bit će od vas neki fudbaler. Pamti Miško kako ga drugari iz osnovne zovu i košarkaše Ricu Gordića i Žućka Koraća, koji su stanovali u Takovskoj. I oni su počeli ovde košarkašku karijeru. To kad bi pokazali sad nekome na čemu su oni vežbali i postali isto svetski prvaci, znači jedan i drugi. Mada se sa 12 godina preselio u Novi Beograd i prešao u drugu školu, drugarstvo iz Vuka je ostalo za sva vremena, kao i sećanje na prvu učiteljicu. Moja generacija je bila izuzetno vezana, kako da kažem, puna ljubavi. Mi smo i dan danas u jednom prijateljstvu, posle praktično 50 godina života, u jednom izuzetnom prijateljstvu, što govori o tome, a učiteljica Slavka Bugarinović svakako ima tu veliku ulogu. Njena zasluga je neprocenjiva u toj priči. Svojoj školi i generaciji hteo je da se zahvali na poseban način, pa je napisao pesmu za koju je napravljen spot. Moj razred je ostavio neki trag u toj umetnosti i nadam se da će ovaj grad da se ponosi time. Mislim, ja sve što sam pravio, pravim praktično gradu Beogradu, koji najviše volim. Ljubav prema školi ostala je, kaže Miško, i za neke nove generacije.